Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot u našem redovnom terminu pratite politički magazin Oni kažu. Dakle, kao što ste iz našeg redovnog informativnog programa mogli da vidite, danas je održana i posljednja radna sednica tokom ove godine u našem lokalnom parlamentu, a potom, kao što je to i običaj, obeležen je i kraj godine svečanom akademijom, dakle, povodom Dana grada, s obzirom da 28. decembar je i zvanično Dan grada. Mogli ste da vidite ko su ovogodišnji dobitnici, kako su danas odbornici ocenjivali kako je izgledala godina za nama i ono što nas očekuje tokom sledeće 2020. godine. A večeras vaš i moj gost, kao što je to i običaj na kraju godine, prvi čovjek lokalne samouprave u našem gradu, Vladan Vasić, gradonačelnik. Pre svega, dobroveče i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Dobroveče i vama i svim vašim gledalcima i drago mi je da se vidimo i na kraju još jedne, po meni, uspešne godine. Eto, da krenemo od toga. Kako ocenjujete ovu 2019. godinu? Dosta stvari se zaista desilo u našem gradu. Pa mnoge godine koje su prošle do sada smo ocenjivali kao uspešne i ja mislim ne bez razloga. Tako da i ovu 2019. godinu možemo tako da ocenimo. S tim što je ova godina po meni bila prilično mirna u smislu političkom, jer su se sednice odvijele bez problema. Izuzimam tu neke sitne eksese koje su u vanparlamentarnom i u parlamentarnom životu sa opozicijom normalne. Ali u ovom drugom smislu investicijom bilo je ovo burna godina. Mnogo investicija na svim poljima, u svim mesnim zajednicima, i u selu i u gradu. Sva naša javna preduzeća sa zadovoljstvom, mogu to da konstatujem, su dobra. Pre mnogo godina smo ih postavili na zdrave osnove, na zdrave noge i oni tako posluju. U mnogim lokalnim samoupravama i preko televizije i lokalnih televizija i državnih možete da čujete da se lokalna javna preduzeća žale na uslove finansiranja, na dubioze, na dugove, na neplaćene račune, na velika dugovanja građana. Svega toga kod nas nema. Dakle, mi govorimo o investicijama, o pozitivnom poslovanju, o planovima i meni je veoma drago da tako možemo i da pričamo, a na kraju krajeva to se na delu i vidi. Gradi se kanalizacija tamo gde nedostaje, a vrlo malo na teritoriji čitavog grada nedostaje kanalizacija. Radi se fabrika za poboljšanje vodosnabdevanja, radi se na deponiji, rade se parkovi, rade se proširenje keja, rade se mnogobrojne ulice u selu i gradu itd. Dakle, generalno što se tiče investicija možemo da budemo zadovoljni i sa investicijama koje potiču iz lokalnog budžeta, ali i saradnjom sa državom. Dakle, najveći projekat u 2019. godinu je nesumnjivo Koridor 10, odnosno završetak Koridora 10. Sa završetkom Koridora 10 otvaraju se nove perspektive za naš grad. Imamo vrlo dobru saradnju sa Kancelarijom za javne ulaganja. Takođe, jedan od velikih događaja u 2019. je bilo otvaranje škole Sveti Sava, potpuno renovirane škole. Odobrena su još neka sredstva za nastavak rada u osnovnoj školi 8. septembar, za izgradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Mladost, to je projekat više od 1 milion eura, preko 4 miliona eura, 500 miliona dinara za energetsku sanaciju bolnice, to je samo prva faza, i oko 2 miliona eura za gimnaziju. Dakle, to su veliki radovi koji radimo u oblasti poboljšanja van privrednih objekata sa Kancelarijom za javno ulaganje. Pored toga sa njima radimo i regulaciju nekih bujičnih kanala, kao što je pre svega Rogoz i Bistrica, i očekujemo i dalje radove. Generalno, dakle, kada pričamo o uspešnosti jedne godine, ja procenjujem kako je ta godina bila u političkom smislu, kako je bila u investicijnom smislu, kako je bila u smislu zapošljavanja, i tu možemo da se pohvalimo i mislim da je godina bila uspešna. Sada očigledno mnogi pominju da je završetak kraka Koridora 10 koji ide ka bugarskoj granici ovde kod nas, ne samo na teritoriji našeg kraja, ovog jugoistočnog dela Srbije, već i na nivou Republike, dakle države, jedan od najvažnijih događaja u proteklih 5-6 godina. Priča se i o tome, da prvo bilo je priča, Piroćanci još uvijek ne plaćaju putarinu, s obzirom da do Niša ne postaje još uvijek naplatne rampe. Ostale su još neke sitnice, bilo je priča oko tome da će se i kod cela Temska raditi još jedna zaobilaznica koja će, dakle, omogućiti tim ljudima da brže dolaze do svojih imanja. Jel postoje sada neki rokovi u pregovorima sa vladom kada će se završiti kompletan čitav taj posao koji se ticao samo grada Pirota? Najpre da se složim sa vama, dakle, završetak Koridora 10 je
velika stvar, mnogo veća od lokalnog značaja za Pirot. To je zaista velika stvar za Srbiju, pa čak i za Evropu, jer je na kraju krajeva jedan deo koridora koja spaja centralnu Evropu i Aziju, koji nije bio urađen, sada kompletiran. I svako onaj ko krene iz Nemačke ili iz nekih skandinavskih zemalja u Bugarsku, Tursku ili drugu zemlju, je nekada znao da na ovom parčetu kroz Srbiju nema dobar autoput, a sad ga ima. I svako ko prođe to hvali. Tačno je, treba da se završi Sopotska petlja. Ona se, ja mislim da je projekat priveden kraju, vrši se dodatna eksproprijacija zemljišta, nemamo tačne rokove kad će biti završena, što ste me pitali, ali imamo neke rokove oko onih putnih pravaca koje smo više puta pominjali. Bio je tender, određeni izvođač radova, i ja se nadam sa prvim lepim danima u proleću 2020. da će ti poslovi da krenu. Da podsjetimo, na teritoriji grada Pirota, to su od Cetinskog bunara ka selu Blato, od kružnog toka na Malom mostu do tamo onog kamenoloma. Pored toga, tu je dodato ispred manastira, kod sela Rsovci, Sveti Ilija manastir, do sela Rsovci i kroz selo, tu je dodato, to ranije nije bilo, i tamo od Visočke Žane, odnosno Slavinje, ka Izatovcima, i onaj putni pravac od skretanja za Sukovo do manastira Sukovo. Tu će da se naslone i radovi vezani za opštinu Dimitrovod, koja je susedna opština na tim mestima na kojima pričam, tako da će i kod njih da se to radi, i to je velika stvar. To je projekat sigurno vredan na teritoriji grada Pirota nekoliko miliona eura. Dakle, ima još dodatnih poslova koje treba uraditi sa koridorom, ali mi očekujemo i nastavak infrastrukturalnih radova što se tiče drugih projekata. Dakle, konačno mislim da će doći na red i gasovod koji treba da poveže Niš i Sofiju, odnosno Srbiju i Bugarsku, koji će proći naravno kroz grad Pirot i koji će omogućiti da i naša toplana i naša industrija koriste gas. I očekujemo početak velikih radova na sređivanju pruge, odnosno potrebna je elektrifikacija pruge, a elektrifikacija pruge i ako želite da prugu, odnosno učinite mogućnost da se vozovi tu voze većim brzinama, morate da radite i trup pruge, i pragove, i same šine, to će biti velikih radova. Ono što nama ostaje kao izazov jeste diskusija, nalaženje boljih rešenja oko zaštite prelaza, putnih prelaza, odnosno ukrštanja puteva i pruge, i tu ćemo insistirati na maksimalnoj bezbednosti. Naravno, to jeste i njihov cilj, ali mi ćemo dati sa naše strane, da kažem, neke naše želje ili neke naše očekivanja ili ono što smo mi zapazili da je problematično u proteklom vremenskom periodu bilo, da se to ispravi. Sada kada pričamo o infrastrukturi, na samom početku želeo bih i da vas pitam, pred dve nedelje zvanično počela i skijaška sezona, iako nema nešto puno snega na Staroj planini. Imao sam priliku da razgovaram sa ljudima koji vode javno preduzeće koje sada gazduje hotelom na Jabučkom ravništu, to je SP Resort, i oni su rekli da će jedan od njihovih prioriteta u narednom periodu biti i prema vladi da se napravi i novi put koji bi, dakle, od Pirota, ne preko Kalne, nego direktno od Pirota, od sela Mirkovci, vodio do Jabučkog ravništa, jer je to za njih jako, jako bitno i zbog blizine aerodroma u Sofiji, i smatraju da bi to u velikoj meri povećalo broj turista. Da li znate kada će početi i sa tim radovima? Pa da vas podsjetim, mi smo taj put predložili pre, sad ima poprilično broj godina, možda 8 do 10 godina. To je prošao i dalekovod, ako se ne varam. Tako je, preko naše strane je prošao dalekovod za snabdevanje Jabučkog ravništa, ali dostupnost do Jabučkog ravništa putnim pravcem je najbolje preko sela Mirkovci. To je južna strana, nije opterećena problemima da su tu kuće ili da računate sa širinom kolovoza, može dakle da se napravi dobar put, i tad je put trasiran, a mi smo prošle godine na konkursu Ministarstva ekonomije i privrede zajedno sa opštinom Knjaževac dobili i novac za izradu generalnog projekta za taj put. Posle generalnog projekta ide glavni projekat, dakle treba da se nastavi sa finansiranjem projektne dokumentacije, sa izuzimanjem zemljišta i sa pravljanjem puta. Ja ne mogu da kažem kakva će to biti dinamika, to zavisi od ministarstva pre svega i od rukovodstva koji vodi Staru planinu resort, kako ste vi rekli. Nekada je u planovima bilo da nastavak tih skijaških staza i terena bude ka našoj strani, ka selu Topli Do i Zaskovci.
Ono što je za nas takođe veoma bitno je i razvoj Stare planine u središnjem delu Stare planine, dakle ka Dojkincima, ka Zavojskom jezeru i tu mislim da takođe ima pomaka. Pomak je pre svega rekonstrukcija ovih putnih pravaca koji će se desiti sledeće godine. Pomak je stvarno takođe i naša odluka da pravimo plan detaljne regulacije za Zavojsko jezero. Konačno ćemo urbanistički rešiti taj potez i imat ćemo mogućnosti da kažemo ljudima pod kojim uslovima i gde mogu da grade, kakve će biti zaštita voda, pre svega od otpadnih voda, kako će se koristiti jezero za rekreativne svrhe. Znači, biće to određeno, ali u mnogome će zavisiti od stava elektroprivrede, vodoprivrede i nadležnih institucija. A sa druge strane, kada govorimo o ovom putnom pravcu ili ovom delu Stare planine ka Dojkincima, planinarski dom koji smo renovirali već daje pune efekte, ali mene mnogo zanima kakav će efekat imati izgradnja hotela na bivšem planinarskom domu koji je kupio NBA igrač, a sada igrač Barcelona Nikola Mirotić. On je meni pokazao impozantne projekte, nadam se da će početi to da gradi, jer će to onda promeniti generalno sliku Stare planine na ovom delu, bliže Pirotu. Planinarski dom je svega 12 km od Pirota, imaće snažne utoce i na sam Pirot. Ovde već, kao što možemo da vidimo, fale smešteni kapaciteti i posle rekonstrukcije hotela, glavnog hotela Pirot, sada Ana Lux i posle izgradnja nekih manjih hotela. Na sreću, to nije, nažalost... Gradi se još jedan, ako se ne varam, koliko sam saznao od direktora turističke organizacije, i još jedan hotel je u planu da se gradi privatni u našem gradu. Odlično, dakle, to je posledica toga što nam nedostaju smešteni kapaciteti. Vi možete da vidite vikendom, svi možemo da vidimo vikendom, da su puni restorani, pune sale za veselja, puni smešteni kapaciteti, to je svakako dobro. Znači, svako tu nalazi svoj neki ekonomski interes. Sada kada pričamo o tim nekim velikim infrastrukturnim projektima, koliko sam pratio sve ono što se dešava i na društvenim mrežama i među našim sugrađanima, veliku pažnju izazvao je predlog, plan, dakle, lokalne samouprave da se sledeće godine krene u izgradnju jednog potpuno novog kupališnog kompleksa, otvorenog kupališnog kompleksa u našem gradu. Naravno, postavljali su ljudi pitanje zašto ne može onaj stari, dakle, sa kojim gazduje distribucija, zašto se one iskoristi, morali da se pravi novi. Kakvi su vaše odgovori na sva ta pitanja i da li je to tako veliki infrastrukturni projekat? Pa najpred odgovorim na ovo zašto ne može kompenzacioni bazen 2. Ja sam lično pokušavao dugi niz godina i angažovao sam i rukovodstvo EPS-a. Nekad sam imao bolju saradnju sa ljudima koji vode hidrocentralu Pirot, nekad manje dobro, ali svi smo radili na istom zadatku. Problem je što to ne može da bude naše vlasništvo. Dakle, ne možete da uređujete neki objekat koliko god da je on pogodan možda za to ako niste vlasnik. Oni to nama daju na upravljanje, nisu bili spremni, još uvijek nisu spremni da to prenesu kao vlasništvo gradu. Pored toga, tempo kako ćete tamo raditi zavisi od rada hidrocentrale, jer voda se prima iz velikog kompenzacionog bazena, jedan preko puta ovog bazena o kom pričamo, odnosno sa desne strane reke Nišave, koja je negde 10 puta veći od ovoga. Voda je hladna ponekad, dakle, teško je za grejanje i ogroman je kompleks. I posle, da kažem, dugog niza godina da to pokušamo da stavimo u funkciju na pravi način, odlučili smo da to ostane kao neka perspektiva za dalje, tamo može da se radi nešto poput možda ono što ima u Beogradu Ada, Ada Ciganlija, a da ipak neki manji kupališni kompleks, pravi bazen, pravo kupalište ili pravi neki park za kupanje kakav imaju Jagodina ili neki drugi veći ili manji gradovi, treba i može da se pravi preko puta zatvorenog bazena, da to bude jedan kompleks i to je odgovor. Dakle, ovaj prostor koji smo ostali koji je ostalo da ga čuvamo, naći će pravu namenu. Biće na polovini tog kompleksa otvoreni bazen i to vrlo lepo projektovan sa delom i za decu, sa delom za plivanje, a na drugoj polovini biće jedan modern, da tako kažem, park u funkciji fitness centra. I vidjet ćete, to će biti mnogi novi detalji, mnogo novih sprava za vežbanje, mnogo novih prostora za igranje dece, biće to prelep kompleks. To je otprilike odgovor zbog čega smo mi odlučili da radimo otvoreni plivački bazen. Ja sada malo čas kada ste pričali o velikim stvarima, o velikim projektima koji su se dogodili tokom ove godine u Pirotu, volio bih da pomenemo više stvari. Pomenuli ste rekonstrukciju određenih škola,
Sa druge strane, ove godine konkretno gimnazija je proslavila veliki jubilej, 140 godina. Dugo se pričalo i o rekonstrukciji gimnazije, s obzirom da je jedna od najstarijih takvih zgrada, čini mi se u ovom delom Srbije, jedna od najstarijih srednjih škola u ovom delu Srbije. Može li gimnazija da nekako dobije taj neki, da kažem, staro-novo ruh? Ja se nadam da će ga dobiti u 2020. Zaista dugo se pričalo, da ne kažem dugo godina, ali cela 2019. I to pre svega i o Sokolani, a i o samoj zgradi. Cela 2019. godina je protekla u odlaganju odobrenja završnog projekta, odnosno odobrenje projekta za rekonstrukciju i davanje dozvola za pokretanje javne nabavke. Stalno se nešto dodavalo, ajde i ovaj deo gimnazije, pa se onda dodalo i dvorište, pa Sokolana, pa oni objekti u dvorištu i stalno se povećavala cifra od neke ideje da se rekonstruiše fasada do generalne rekonstrukcije kakva će biti u gimnaziji koja će se odvijati po sličnom principu kao što je bila osnovna škola Sveti Sava. 140 godina gimnazije je zaista veliki jubilej i nadam se da će u 2020. godini dobiti i novo ruho u građevinskom smislu, ne samo u građevinskom, nego i u uslovima što se tiče učionica, osvetljenja, svega. E sada kada pričamo o nekim stvarima koje će se rekonstruisati u gradu, svakako treba pomenuti i Pirotsku bolnicu. U Pirotskoj bolnici se zaista svašta dešavalo tokom ove godine. Znam da nemate kao lokalna samouprava nikakvu nadležnost, dakle da je to pod direktnim patronatom Ministarstva zdravlja pre svega i da oni odlučuju o tome kako će funkcionisati, ali da pomenemo tu rekonstrukciju i koliko lokalna samouprava može da pomogne pri tome. Pa žao mi je šta se sve dešavalo u bolnici, zaista. Zdravstvo je vrlo važan segment kvaliteta života u jednom gradu. Od 2020. će se vratiti dom zdravlja u zdravstveni centar. Sećate se, nekada je zdravstveni centar bio jedinstvena celina, obuhvatio je dom zdravlja i bolnicu, pa je zakonskim rešenjima dom zdravlja predat na upravljanje i predata su osnivačka prava lokalnoj samoupravi. Sada vraćaju osnivačka prava Republici, a dugovi ostaju lokalnim samoupravama. Interesantan koncept. Mnoge lokalne samouprave će imati problema. Imate lokalne samouprave koje će naslediti dugo doma zdravlja u vrednosti od 1 milijardu dinara. Mi smo analizom našeg rada doma zdravlja na nivou duga od 3 do 4 miliona dinara, što je ništa, ali to je samo da kažem šta će se menjati u 2020. godini i da kažem da smo mi kao lokalna samouprava i te kako zainteresovani da zdravstveni centar, bilo je to dom zdravlja, bilo je to bolnica, funkcioniše dobro, u dobrim uslovima i sa dobrim kadrovima. I zato smo izdvajali novac i za opremanje dečjih odeljenja bolnice, opremanje doma zdravlja, naravno, izdvajali smo novac za volonterske specijalizacije, za specijalizacije, to ćemo raditi i nadalje. Ono što ne možemo mi da pokrijemo kao grad Pirot što se tiče budžeta jeste rekonstrukcija bolnice, koja je obimna i zahvaljujem se Kancelariji za javno ulaganje što je preko vlade Srbije, odnosno vladi Srbije što je odobrila da se gradska bolnica Pirot rekonstruiše. Mi smo uložili znatan novac u projektnu dokumentaciju, jer stav vlade je takav, učinite vi nešto iz lokalne samouprave, to za lokalne samouprave nije malo, mi ćemo platiti projektnu dokumentaciju, ako ne grešim, negde oko 15 miliona dinara i spremni smo da izdvojimo još 20 miliona dinara za projektnu dokumentaciju što se tiče adaptacije celokupne bolnice unutrašnjih radova, pre svega na to mislim. A odobreno je negde blizu 500 miliona dinara za energetsku sanaciju objekta, to znači sanacija fasade, promene celokupne stolarije, promjena izvora grejanja, pošto oni imaju tamo tu planu koja je neefikasna, potpuno koristi mazut, rešavanje ventilacije i rešavanje krovnog pokrivača. To će biti, ja mislim, predmet javne nabavke vrlo brzo, a radovi će, sigurno sam, biti u toku 2020. godine, a paralelno sa tim mi ćemo pokrenuti obimnu i zahtevnu izradu projektne dokumentacije i ono što mene brine je da nema puno projektantskih kuća koji mogu da kvalitetno urade projektnu dokumentaciju za osavremenjavanje bolnice. Bilo je tu u Nišu novi klinički centar, u Beogradu se gradi novi klinički centar, ali njihovi kadrovski kapaciteti su mali da pokriju celu Srbiju, a ima mnogo zahteva u celoj Srbiji za rekonstrukciju domova zdravlja i bolnice. E sada, od vašeg prošlog gostovanja u ovoj drugoj polovini godine, jedan od najvećih događaja koji se desio kod nas bili su i požari na Staroj planini. Sve to je trajalo nekih 5-6 dana, čini mi se sad da pogledam.
Čule su se i krupne reči da i država ne ulaže, da i lokalna samouprava, to pre svega mislim na društvene mreže, njih pominjem često, ali mislim da ste vi svesni da su oni postale svakodnevnice i da ih mnogi ljudi koriste. Sada kada se slegla prašina oko svega toga, kako vam izgleda čitava ta priča? Pričalo, moram da pomenem i to, da se pričalo da je to najveći požar u Srbiji u istoriji, što svako ko seća požara 2007. na primjer, zna da je to bio drastično veći požar kada je dolazio i taj famozni kanader. Pa neću da minimalizujem ni jedan događaj, pa ni taj požar, ali ja mislim da je mnogo toga rečeno na tim društvenim mrežama što ne stoji i što je ličilo na širenje panike, ili još gore, što ja ne želim da radim, da je to ličilo na pokušaj politizacije ili ubiranje, da tako baš kažem, kolokvijalno jeftinih političkih poena. Požar je bio, to je tačno, došao iz Bugarske. Ono što je tačno da smo mi pre svega, kad kažem mi, mislim vatrogasna policija i odeljenje za vanredne situacije Pirot i u okviru Republičkog odeljenja za vanredne situacije Srbije, svi su dobro reagovali. Nema ljudskih žrtava, daleko bilo, nema žrtava stoke, nema ni jedne zapaljene kuće, nema ni jednog zapaljenog većeg šumskog kompleksa. Goreli su pre svega pašnjaci, gorelo je nisko rastinje. Ja se zahvaljujem i meštanima u Brlogu, Dojkincima, Toplom dolu koji su reagovali, koji su pomagali sa policijom, ali zaista je bilo preterivanje na tim društvenim mrežama o eventualnim posledicama tog požara. Posledica, kao što vidite, nema. Priroda će se obnoviti. Nesagledljiva šteta bi bila da je gorela šuma, da je goreo neki šumski kompleks u Arbinju, da ne pričamo o nekim materijalnim štetama. Sve to je izbjegnuto, sprečeno i evo, posle nekoliko dana se to i zaboravilo. Ja bi volio da pomenem ovom prilikom ljudi iz radio kluba na čelu sa Bojanom Božićem, koji su zaista završili veliki deo posla s obzirom da su oni nekako ismirivali čitavu tu situaciju, a i bili celo vreme na terenu. Oni su prvi alarmirali sve nas, stalno su bili na terenu i argumentima, dakle pre svega slikom i snimcima su pokazivali koji je opseg požara i da to nije ništa tragično. Dakle, ne treba bežati od činjenice ako se nešto desilo tragično ili loše, pa da vidimo da li smo mogli bolje da reagujemo i kako. Ovo jeste, da kažem, još jedan veliki nauk. Reagovano je i po meni i po ljudima iz Republike na pravi način i sprečene su veće štete. Također, jedan događaj o kome su Piroćanci puno pričali desio se sa migrantima u našem gradu i o tome se digla velika prašina i čini mi se da su ponovo dolazile neke panične vesti da će sad u Pirot doći 3, 4, 5 hiljade novih migranata, da se samo čeka, pa da će to biti posle nove godine, pa decembra. Vi ste i tada dali jednu, čini mi se, umirujuću izjavu. Isto prošlo je nekih 20 dana, možda mesec dana. Kako sada vidite celu tu situaciju? Pa ja sam uvek bio, kad govorim javno, znači uvek sam vagao šta da kažem. Dakle, ne smete da ako se nešto desilo loše, ne kažete pravu istinu, sa druge strane ne smete da širite paniku. I ja mislim da taj događaj nije bio nikakav problematičan događaj. Sa druge strane, u Pirotu i u Srbiji se širi ta neka ksenofobija i neprijateljstvo prema migrantima često, bez razloga. Sa druge strane, nikome od nas nije prijatno da vidimo ljude koji su došli iz drugih zemalja, a ne znaju šta ovde rade ili se problematično ponašaju. Znači, bezbednosni rizici postoje. Zato sam ja apelovao i na policiju, i na naše ljude, i na roditelje, da svi imamo malo više opreznosti i da se malo bezbednije ponašamo sa tim migrantima. Ali sa druge strane, ako pogledate, ne znam koliko miliona ih je u Nemačkoj. I tamo također nema velikih problema, čak ih integrišu u svoj društveni život. Šta će se dešavati ovde sa migrantima? Ja ne bih voleo da u Pirotu imamo veći broj migranta. Oni, ne znajući šta da rade, mogu da naprave neki problem i to bi onda već bilo problem za sve nas i kako reagovati i šta raditi. Nažalost, nemamo ni iz komisarijata jasna uputstva ili jasne podatke šta će se dešavati u daljem periodu. Da li će se ovaj centar polako prazniti i zatvarati ili će egzistirati i to je nešto što treba da pitamo komisarijat za izbjeglice koji vodi računa o svim izbjeglicama na nivou Srbije. Da li će pokušati da ih ekonomski uključe u
društvene tokove zemlje ne znam. Ono što smo mi pokušavali je da njihovu decu edukujemo, da im damo malo da zanimljivo provode vreme u Pirotu, dakle da nauče malo i jezik. I to su na kraju veliki broj njih su ljudi koji su prošli veliku muku. Da, u ozbiljnim problemima. U ozbiljnim problemima i prošli veliku muku. Verujem da među njima ima i problematičnih i da ima i neprijateljskih i da ko zna šta se tu infiltriralo, ali to je s druge strane zadatak i za naš MUP i za našu carinu, da takve ljude ili vrati u svoju zemlju ili ne dozvoli ulazak u Srbiju, a da oni koji su ekonomski migranti, koji su došli u Srbiju ili žele dalje da odu, a bez kuće su, bez porodice su, ili ako su pogotovo deca, mala deca, njima treba prožiti pristojno detinjstvo. Dakle, treba i mi da se pokažemo kao human narod, a uvijek smo bili human narod. I tu je ta neka, da kažem, klackalica šta raditi. Da se okrenemo i stvarima koje nas očekuju. Prošli put kada ste bili gost u našoj emisiji, veliku prašinu digla je vaša izjava da razmišljate da li da se kandidujete na predstojećim lokalnim izborima koji nas očekuju tokom 2020. godine. Puno su ljudi to komentarisali i u gradu i na već pomenutim društvenim mrežama. Znam da su i mene pitali. Ja sam tada obećao da ću vas pri kraju godine pitati kakvu ste odluku doneli. Pa ja sam iskreno to rekao, dakle, ja sam dugo u politici, već 15-16 godina, dođe nekad i do zamora materijala, dođe nekad i do novih izazova. Svih ovih 16 godina sam se trudio da punom snagom radim u javnom interesu i kad se okrenem iza sebe mogu čistog obraza, mirne duše da pogledam šta je sve u Pirotu urađeno. I ja volim da koristim taj termin, zatekli smo Pirot u mraku kao prokletu avliju, a sada imamo proevropski grad. Imamo i status grada, i osvetljeni grad, i prošireni grad, i nova industrijska zona, i koridor 10, i kupolište, i šta sve nemamo. Sa nekog mesta na kom smo bili pre 10-15 godina, bili smo nerazvijena opština, na 120. 115. mestu po prosječnim zaradama, sada smo u prvoj grupi razvijenih opština, u prvih 10 gradova po prosječnim zaradama, a okolne opštine, okolni gradovi su daleko ispod nas. Jagodina koja ulaže ne znam koliko novca u reklamu i marketing ima 20-30% manju prosječnu zaradu u svom gradu. Dakle, to treba ljudi da znaju. Kad kažu Jagodina misle da je tamo prosperitet, ja bih voleo da jeste. I ne kažem ništa za ljude koji vode grad. Vode dobro grad, verovatno napreduju, ali mi smo još bolji. I to su neki rezultati koje niko ne može da vam opovrgne koliko god da vas ne voli. E sad, novi izbori su 2020. to je tačno. Ja sam se razmišljao da li da se ponovo kandidujem i da li je vreme da možda ja pomognem nekom ko želi da i dalje vodi ovaj grad. Imam ogromnu obavezu prema ljudima koji su učestvovali sa mnom u razvoju ovog grada, koji još uvek učestvuju u razvoju ovog grada, koji se nalaze na mnogim mestima od, ne znam, člana upravnog odbora i predsjednika mesne zajednice. Ne govorim uopšte stranački, govorim o ljudima koji žele da rade. Direktori javnih preduzeća, sportskih klubova, obični ljudi koji nisu uključeni u politiku, rade u Tigar Tiresu, rade u nekoj prodavnici, rade u sportskom centru. Mnogo tih ljudi je ovih meseci mene pitalo zašto se dvoumiš, mi te podržavamo, voleli bi da ponovo probaš da ideš na izbore. I ja mislim da sam blizu odluke, to ću verovatno u januaru saopštiti sa nekim možda novim timom, da ćemo da se kandidujemo. Ja želim da promenim znatan deo ljudi koji su sada na rukovodećim mestima i na odborničkim mestima i na listi. Želim da uključim nove ljude. Ako uspem u toj mojoj nameri da uključim nove ljude, da još jednom vidim sa starim saradnicima i ljudima koji su me podržavali da imaju snagu i energiju da se borimo, mi ćemo sigurno izaći na izbore i naš cilj će kao i uvijek biti da Koalicija za Pirot pobedi i na ovim izborima 2020. godine. Ja sam puno puta rekao, sećate se, da je jednom pobediti u malom gradu teško, da je dva puta već zaista gotovo nemoguće i teško, da je tri puta nemoguće, mi smo pobedili 4 puta. Mi smo ostvarili ono što retko ko može u uslovima u kojima živi i radi, a zove se Srbija, da uradi, ali pokušat ćemo ponovo. Dakle, ono što je najbitnije, iza nas nema afera, iza nas ima mnogo rezultata i mi imamo još ideja kako da razvijemo ovaj grad.
Za sada, kada već pričamo o tim predstojećim izborima, dve grupe građana su najavile da će se kandidovati na sledećim izborima. Pretpostavljam da će se tu javiti sigurno i velike stranke, kažem, velike na nivou Srbije, SNS, Socijalistička partija Srbije. Vidjet ćemo deo opozicije kako će odluku doneti. Koliko lista očekujete uopšte na tim izborima? Ja na ovim izborima ne očekujem puno lista. Teško je sakupiti ljude dobri, teško je sakupiti potpise. Čini se to nekom da je lako. Kada gledate iz fotelje, vrlo lako se daju koševi, trojke, gledate Jokića, kaže, vidite kako može ovo da promaši. Kada izađete na teren, prvo treba da izađete na teren, a kada izađete na teren, vidite da to nije baš lako. Voleo bi da kampanja bude čista, ali ne verujem u to. Vidim kako se ponašaju mnogi na društvenim mrežama. Mnogi misle da napadajući mene ili koaliciju za Pirot će oni dobiti svoje glasove. Mislim da je to pogrešan koncept. Ja želim da čujem šta vi nudite ljudima i sa kim to nudite i na bazi čega nudite. Ali, znači, vidjet ćemo. Ono, puno puta su ljudi rekli, najviše se, kako veše, laže pre izbora u toku rata i posle lova. Tako da ćemo vidjeti pre ovih izbora ko će koliko davati nerealne obećanja. Ja obećavam vama i građanima i javno da će koalicija za Pirot, kao i do sada, afirmativno da vodi kampanju, da će da ponudi građanima ideje o razvoju grada i da se nećemo baviti drugima. Koalicija za Pirot je, kada već pričamo o tome, te 2003. godine bila jedna od najspecifičnijih pojava u čitavoj Srbiji, na srpskoj političkoj sceni, s obzirom da ste krenuli kao grupa građana. Sada pomenuo sam dakle da već postoje dve grupe građana koje su najavile svoje kandidature na predstojećim lokalnim izborima. Pa jesu te grupe građana neki pirotski specijalitet ili svi pokušavaju da uzmu tu neku vašu formulu da funkcionišu na taj način? Pa u početku su bile moderne grupe građana tamo 2003-2004. godine, pa je bila tendencija mnogih stranaka da apsorbuju te grupe građana, pa su se pojavile Ujedinjeni regioni Srbije, pa su mnoge grupe građana ušle u velike političke partije kao što je SNS, evo na primjer Boško Ničić ili Vidoje iz Loznice, obje su imali, pre svega Boško imao veliku grupu građana ušao u SNS. Sada polako u nekim sredinama gde velike stranke, osim SNS-a koji svuda postoji, nemate neku veliku infrastrukturu, pokušavaju ljudi da ponovo prave grupe građana. I to možda nekom zvuči lako, ali grupa građana je isto kao politička stranka, samo što nije registrovana. Morate da imate infrastrukturu, ljude, pre svega dobre ljude. Morate mnoge kapacitete da imate ako želite da se kvalitetno pojavite na izborima. Ali dobro, znači ja mislim pre svega da neke grupe građana u Pirotu po drugim sredinama funkcionišu po principu videla žaba konj se kuje pa i ona digla nogu. Misle da je to mnogo lako, ali evo, neka probaju. Bilo je u jednom trenutku i priča da će republički lokalni izbori biti odvojeni, dakle da neće biti održani istog dana, iako Srbiju bi trebalo da očekuju jedne i drugi sledeće godine. Kako je vaše mišljenje o tom? Ja mislim da će biti u istom danu. Unazad nekoliko izborna ciklusa imamo u istom danu i republičke i lokalne. Ja bih voleo da lokalni budu odvojeni, kao što bih voleo da se konačno vrati izbor gradonačelnika direktno. O tome se puno priča. Ja sam siguran da bez toga nema decentralizacije Srbije i da je to put da se Srbija za još jedan korak brže vrati u neku razvijenu sredinu u kojem težimo. Dakle, to su dva politička uslova. Kad će to da se desi, ne znam, ali ne očekujem razdvajanje izbora. Dobro, da se mi ipak okrenemo nekim životnim stvarima koje nas očekuju izbori kad budu, siguran sam da ćemo se i u tom periodu vidjeti. Predsjednik Srbije najavio izbore 26. april ili 3. maj. To je nedelju dana razlika, da li će biti 26. april ili 3. maja, sve jedno je. Prvi veliki događaj koji nas očekuje standardno već sada 8. godinu za redom u Pirotu je sajam pirotske peglane kobasice. Vidim i po reklami koja je urađena u produkciji televizije Pirot, eto mi da se pohvalimo sa našim glumcem Aleksandrom Živkovićem, s kojim mi često sarađujemo, da je ponovo privlači veliku pažnju. Kako vam izgleda čitava ta sada priča posle ovih 8 godina? Pa jedna od velikih stvari koje smo uradili jeste i taj marketing za naše proizvode. Znači, zaštitili smo oznakom geografskog porekla Ćilim, Kačkavalj, podigli smo na značajan nivo potražnje i prezentacije peglanu kobasicu.
o ovim proizvodima se priča van Pirota, pa i van Srbije. Skoro sam učestvovao na nekom forumu koji je podržala švajcarska ambasada o proizvodima sa oznakom geografskog porekla. Film koji je prikazan, mnogo toga se vidi iz Pirota. Dakle, mi nismo svesni da smo prepoznatljivi i koliko je napora lokalna samouprava učinila na toj prepoznatljivosti. Ovih dana je, ja zbog ovih obaveza nisam mogao da idem, ali ovih dana je bio sastanak u Beogradu koji je pokrenuo NALED, ali je podržala Zorana Mihajlović i ministar kulture Vladan Vukosavljević, o tome da neki proizvodi, kao što je pirotski ćilim, da budu stavljeni i na listu UNESCO, svetske kulturne baštine. Dakle, to nije lako učiniti, to bez podrške države nije lako učiniti, ali to i bez proizvoda koji postoji u Pirotu nije lako učiniti. Da, nemoguće praktično. Mi smo uradili ogromnu prezentaciju za pirotski ćilim i tkačkom kolonijom, gde dovodimo ogroman broj ambasadora, prezentujemo i Staru planinu, i hranu, i tkanje, i ćilim. I u tom smislu mislim da je postignut i da se stalno napredovalo i sa prezentacijom pirotske peglane kobasice. Evo, ove godine ćemo imati prvi put generalnog sponzora, Jelen pivo. Uvek se uključuje Tigar Tires, a lokalna samouprava stoji kao glavni pokrovitelj te manifestacije. Mnogi mislim da je to lako, na primjer, eto, da reklamu pravi bivši američki ambasador koji kaže, eto, poneću u Ameriku, pre svega peglanu kobasicu, koja je jedan od najboljih proizvoda iz ove zemlje. Pa kako je lako? Uzmite, najprostije, 160 gradova u Srbiji ima. U svaki grad koji odite, verovatno ima nešto svoje lokalno koje bi želeo da prezentuje i za šta misle da je najbolje. I kad neko tih 160... I verovatno je jeftinije od peglane kobasice. Ako uzmemo da je samo jedan proizvod, a možda ima i više, evo mi u Pirotu kažemo kaškavalj, rakija, sir ovči, ne znam, ćilim, evo mi samo imamo 5 proizvoda. Užicu kažu kajmak, sjenički sir i tako dalje. Dakle, ako svih tih proizvoda i mnoštvo proizvoda, neko ko je proputovao ceo svet, ko je službovao, ne znam, u Vašingtonu ili u Moskvi, kaže da je za Srbiju i za srpski identitet važna pirotska peglana kobasica i pirotski ćilim, naravno da je to veliko priznanje za vaš rad i za vaš kraj pre svega. Koliko je važno stvarati tu neku savremenu tradiciju? Srbima su obično puna usta tradicije, ali eto, ovde kod nas dešava se to da su se određeni događaji ustalili. Dakle, pa tako, ovo je 8. godina kada se organizuje sajam pirotske peglane kobasice. Prošle godine je bio veliki jubilej sajma knjiga 20, dakle sada nas u februaru očekuje 21. sajam knjiga. To je folklorni festival koji također postoji 15 godina, što je isto dobar jubilej. Koliko je važno praviti tu neki kontinuitet u svim događajima koji postoje tu kod nas u okruženju? Pa bez kontinuiteta nema ni kvaliteta. Najjednostavnije rečeno. Ako imate kontinuitet, vi znate šta je bilo dobro, šta ste pogrešili, vi imate ideju kako da unapredite to. Jednostavno, evo da se ponovo vratimo na taj sajam. Od neke ideje tadašnjih ljudi, ja im čestitam na tome da organizuju svetsko prvenstvo u pravljenju peglane kobasice u nekom malom prostoru, do toga da smo mi stigli da o toj peglanoj kobasici pričaju svi mediji u regionu, da je veliko interesovanje u regionu, da se to dešava u sportskoj sali, da imamo promotere, kakvi su bili poznati glumci i poznati voditelji, kakvi će biti ove godine, da imamo dobre pokrovitelje. Sve to učinjeno zato što smo imali kontinuitet i zato što znamo kako da napreduju te manifestacije. Kontinuitet je potreban i u sportu, i u vlasti, i u čemu god hoćete da napravite neki veliki rezultat, potreban je kontinuitet. Potrebno je da istrajete, potrebno je da te neke male nedostatke ili velike nedostatke ili razočarenja prebrodite i da idete napred. Kad pričamo o tom kontinuitetu, na tome su vam veoma često zavidili vaši partneri iz Bugarske, sa kojima grad Pirot sarađuje u projektima prekogranične saradnje, s obzirom da u Bugarskoj veoma često je dolazilo do toga da se lokalne vlasti veoma često menjaju. Ali da se mi vratimo na ovaj... Ali mi se družimo sa Montanom, tamo je Zlatko Živko 6. put gradonačelnik. Dobro, eto, to je možda dobar primjer. Koliko ste zadovoljni sada tom saradnjom koju imate sa tim bugarskim partnerima, s obzirom da su oni veoma često zaista isticali Pirot kao Pirot dobre prakse u Pirotu u Srbiji, kako se realizuju ti programi? Pa zašto smo grad dobre prakse? Prvo zbog tog kontinuiteta koji pominjemo, drugo zbog toga što smo formirali već ekipu koja ima iskustva u radu sa ovim prekograničnim projektima,
treće zbog toga što imamo stabilan budžet i što izdvajamo sredstva za realizaciju prekograničnih programa, četvrto što imamo projekte, dakle mi smo zaista dobar partner i tražimo dobre partnere u Bugarskoj. I mnogi projekti koji su realizovani iz fondova prekogranične saradnje Evropske unije su projekti koji verovatno ne bi stigli na red ili bi kasnije stigli na red ili bi iziskivali sredstva iz budžeta, a mi smo ta sredstva štedeći na taj način ulagali u druge projekte. Uzmimo salu Doma kulture, ja to stalno pričam. Kad bi sala Doma kulture stigla na red da se rekonstruiše, u tom obimu i tom kvalitetu da nije bilo fondova prekogranične saradnje Evropske unije. Mnogi bi rekli šta će nam sala, ljudi u Ponoru nemaju vodu, ljudi u Izvoru nemaju kanalizaciju, ljudi u Dojkincima nemaju put i tako dalje. Sve to potrebno, ali potrebno je ulagati i u kulturu. A na ovaj način kada vi dođete do sredstava iz nekih drugih fondova kao što su fondovi Evropske unije, onda lakše realizujete, brže realizujete te projekte koje, kažem, ne bi stigli tako na red. I da ne pričam kako sad izgleda Kale. Evo, on je jedan od metafora kako je izgledao Pirot. U mraku, kako izgleda sad. Neuređen, kako izgleda sad. I tako dalje. Televizija Pirot i ove godine priprema za svoje gledalce predloge koji su događaju obeležili godinu za nama, dakle ovu 2019. godinu. Naš urednik Zoran Panić je za sada pripremio jedan širi spisak od nekih 25, pa ćemo se nekako uspjeti da smanjimo na 12, mada će biti poprilično problema. I sada gledamo zajedno i malo prekomentarišemo da se možda ponekad bude i dosadno, ali se ponavljaju određene stvari. Pa ponovo moramo da ponovimo da je i ta Pirotska slobodna zona i ove 2019. godine ostvarila velike uspehe, ne samo na srpskom nivou, već na zaista globalnom svetskom nivou. Možemo li sada pričati o limitima i koje su granice zapravo Pirotske slobodne zone? Pa ja ne bih voleo da pričamo o limitima. S obzirom da se konstantno povećava. Kad imate nešto uspešno u svojoj sredini, vi ga nedovoljno cenite, dok to ne kaže neko sa strane. Evo, to je jednostavno za sve. Mi smo sigurno u Pirotu mnogo manje pričamo o uspesima i kvalitetu života u gradu nego što to priča neko ko dođe sa strane. Da li iz inostranstva, da li iz drugog grada. Tako i sa slobodnom zonom. Mi smo pre 10-20 dana u Pirotu otvorili kancelariju Svetske asocijacije slobodnih zona, znači World Free Organization. Direktor i predsednik te organizacije je direktor i predsednik najuspešnije slobodne zone u svetu, a to je Free Zone Dubai, koja ima na desetine milijarde dolara prihoda i nema velike svetske kompanije koja nema predstavništvo u toj slobodnoj zoni. Ako je taj čovek odlučio da u Beogradu i u Pirotu otvori regionalnu kancelariju, i Pirotska kancelarija treba da pomaže ovom regionu kao što je Srbija, Bugarska, Makedonija, Crna Gora, onda je to samo po sebi veliko priznanje za naš grad. I samo po sebi veliki odgovor za sve one koji ne podeštavaju ili relativizuju rad zone. A lokalna samouprava ima deo učešća u slobodnoj zoni. Dakle, dali smo podršku u realizaciji mnogih projekata, ulagali u infrastrukturu, pomogli otvaranje kancelarije, pomogli otvaranje Privredne komore Pirota kao organizacije, institucije koja treba da prikuplja privrednike u našem gradu, bilo da su to mali privrednici, veći privrednici, prezentacije, da se vrše obuke i tako dalje. Sledeći veliki projekat slobodne zone koji grad Pirot podržava, koji smo prezentovali ministarstvu, koji smo prezentovali mnogim institucijama, jeste taj logistički centar. Za njega su zainteresovani i Železnice Srbije i Železnice Bugarske i Ministarstvo građevine nam daje podršku i mislim da je to jedan stepen dalje. Ono što je najbitnije zbog koga se to radi jeste privreda i mi smo u Njujorku između ostalog išli da bi sa prvim čovekom Mišelina u svetu razgovarali o transportno-logističkom terminalu u Pirotu i to je takođe projekat koji podržava privreda. On je višestruko značajan, značajan je između ostalog i zbog toga što će smanjiti troškove dopreme sirovine i troškove otpreme gotovih proizvoda, ali uticaće i na zaštitu životne sredine. Na taj način što ćete izbjegavati transport kamionima. Kad kamion prebacite na železnicu koja koristi struju, poboljšavate stanje životne sredine.
mislim, potrebno je dugo vremena da pričamo koji su sve projekti vezani i naslonjeni na zonu, ali mislim da je Slobodna zona jedan od brendova koji je Pirot iznedrio u proteklih 20 godina. Sada kada već pričamo o tome, upravo se setio da prošle nedelje bio je podatak, dakle, cela Srbija u ovom trenutku ima problem sa zagađenjem, s obzirom, mada svi kažu da su posledica pre svega meteorološke prilike, s obzirom da je nevjerovatno toplo za ovo od ove godine, ne postoji ni onaj pritisak, ali sam gledao podatke zaista zvanične, mada se i ljudi u Pirotu žalili, Pirot spada u gradove sa najčistijim vazduhom, iako imamo veliko industrijsko postrojenje. Ja bih voleo da imamo još bolji vazduh. I kada govorimo o zaštiti životne sredine, moramo integralno da gledamo na to. Dakle, treba da štitimo zemljište, a to znači pravilno upravljanje otpadom i podzemnim vodama. Treba da štitimo vode, a to znači da Pirotu treba postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, i to ćemo i uraditi. Treba da stare deponije koje se raspadaju i kada pada kiša, te vode se cede u podzemne vode i u reke, rekultivišemo, i mi smo uradili projekat za zaštitu, odnosno rekultivaciju smetlišta na izlazu iz grada. U industrijskoj zoni je smetlište koje je korišćeno 30 godina na taj način što je samo tamo bacano. I to sad treba neko da rekultiviše. To je projekat vredan 3 miliona eura, mi smo uradili projektnu dokumentaciju. I treba štititi vazduh. Kako se štiti vazduh? Tako što se neekološka goriva zamenjuju ekološkim gorivom. Mi smo, na primjer, u toplani izbacili mazut, koristit ćemo gaz. Treba omogućiti industriji, koji je veliki potrošač, kao što je Tigar Tires, koji koristi ugalj, da koristi gaz. Evo još jednog načina zaštita vazduha. Treba stimulisati ljude cenovnom politikom i uslovima da ne koriste drva da bi grejali svoje domove, nego da se priključe na centralno grejanje. Ako im cena bude ista što platili drva, što platili centralno grejanje, oni će se priključiti na centralno grejanje. I sledeći, najveći uzročnik zagađivanja jesu automobili i saobraćaj. Što se nas tiče, mi možemo da uradimo na tome da promovišemo biciklističke staze, rekreativne zone, pešačenje, da što je moguće više uređujemo zelenilo, sadimo drveće, ali ne možemo da menjamo kao lokalna samouprava vozilo. To već treba da radi država. Kojom politikom? Ne znam, ali to su nekoliko velikih faktora koji utiču na zagađenje životne sredine i uopšte na kvalitet vazduha. Ono što je zadatak lokalne samouprave je da ne skriva pravo stanje, i mi želimo da u toku 2020. godine instaliramo uređaj za praćenje i merenje kvaliteta vazduha. Projekat radimo sa Zavodom za javne zdravlje i svi ćemo, nadam se, tamo negde u septembru, oktobru sledeće godine imati priliku na svojim mobilnim telefonima da vidimo kakvo je stanje životne sredine, odnosno pre svega kad sad pričam o vazduhu, kvaliteta vazduha. Zašto je to važno? Zato što kada vi vidite da je situacija dobra, onda mirno možete da izvedete svoje dete u šetnju. Kada vidite da je, na primjer, pojačana koncentracija smoga ili nekih čestica koje mogu da doprinesu nekim zdravstvenim tegobama, vi kažete, e, danas neću svoju bebu ili svoje malo dete da izvodim u šetnju i sprečit ću probleme u, ne znam, kašlju ili nekim drugim problemama. Zato je ta stanica važna. Jeste razgovarali sa ljudima iz Tigar Tiresa o tome, s obzirom da pretpostavljam da se to od njih praktično najviše tiče? Tako je, razgovarao sam i oni žele da pređu na korišćenje gasa, ali država treba da im omogući korišćenje gasa. Najjednostavnije, dakle, oni žele da prekinu sa korišćenjem uglja i da pređu na gas, i samo taj potez kada bude urađen već će biti značajno bolje u Pirotu. Ali najpre treba da prođe gas između Niša i Sofije da oni koriste, jer su oni veliki potrošači, oni ne mogu kao mi u toplani ostrvsko snabdevanje. Znači, mi u toplani ostrvsko snabdevanje gasom, to znači da će svakog dana dolaziti po cisterna gasa. A kod njih bi trebalo svakog sata da dolazi. A to nije moguće. Zato njima treba gasovod. Bližimo se polako kraju emisije. Za kraj želim da vas pitam, obično ste s Piroćancima na trgu za novu godinu. Kako vam se čini ovaj program koji ove godine priprema na Dom kulture? Pa ja mislim da pre svega tu je bilo malo po tim društvenim mrežama da li treba, da li ne treba. Ja mislim da je program proslave nove godine potreban gradovima kao što je Pirot. Dakle, nije tu bilo izbora između, ne znam, lečenja dece i dočeka nove godine. Ne. Kao što nije izbor između lečenja dece i međunarodnog folk festivala ili pozorišta. Za lečenje dece treba odvajati novac i iz budžeta grada i iz budžeta Republike, pa i samim novčanim našim prilozima.
ali ovo nije izbor između toga i toga. Sa druge strane, ako su vam puni hoteli, ako želite da mladi ostanu u gradu, ako nemate programa, mladi će otići, reći će, u ovom Pirotu nema ništa, odoh ja da gledam nešto u Nišu. Znači, ako želite da vam mladi ostanu u gradu, ako želite da privučete turiste, ako su vam puni hoteli, onda vam je potreban program. Sa druge strane, mnogi ljudi čekaju u kući Novu godinu i već su se navikli da izađu na trg, pogledaju koncert i vatromet i vrate se u kućno raspoloženje. Iz svih tih razloga ja mislim da je potreban novogodišnji program u centru grada na trgu. Nadam se da će biti lepo vreme i da će biti dosta ljudi i da ćemo lepo dočekati ovu vrlo simboličnu 2020. godinu. Kad već pominjete to i to da vas pitam, a i čisto da reklamiram novi projekat televizije Pirot, s obzirom da će naši gledaoci moći da vide projekat koji radimo zajedno sa Ministarstvom kulture, a to je projekat koji ima za cilj da pomogne ljudima u pospešivanju za vantelesnu oplodnju. Vi ste također tokom ove nedelje primali ljude kojima je pomogla lokalna samouprava oko toga. Kako ste zadovoljni, kako su se ljudi odazivali na vaš poziv i koliko je hrabrosti potrebno tim ljudima da se odazovu i može li se na neki način još njima pomoći? Jedna od stvari koje smo uradili da dobrih je da ljudi koji imaju problema sa potomstvom se osjećaju malo slobodnije, da o tome pričaju i da traže pomoć. I da dobiju pomoć. Najveća stvar, najveće zadovoljstvo je kada vidite da ste nekom podarili život. Mi smo u toku proteklih godina pomogli mnogim bračnim parovima da odu na vantelesnu oplodnju. Negde oko 40 dece je rođeno u Pirotu putem tog programa. Ja sam ih juče primio, podelio paketiće i ta doza sreće i radosti je neopisiva. I to je možda nešto što ću pamtiti čitavog života. Kada smo krenuli u proces pomaganja vantelesne oplodnje mladim bračnim parovima, ja lično nisam ni bio svestan koliko je to veliki događaj za jednu porodicu, jer sam, hvala Bogu, imao već decu bez ikakvih problema. Ali oni koji imaju problema znaju koliko je to dete željeno, a ja sad znam koliko je to velika radost i to je najveće zadovoljstvo koje smo imali. Želim da čestitam tim roditeljima, želim da ih ima više i da dece u Pirotu ima što je moguće više, da nam ne budu prazne škole, da imamo problema kao što ih sada imamo sa smeštajem u vrtićima, jer su to slatki problemi. Dobro, poruku novogodišnju neću da vas pitam sad, nadam se da se vidimo u novogodišnjem programu u našoj televiziji. Pa vidjet ćemo se, evo, za one koji će gledati ovu emisiju, možda neće novogodišnji program, ja bih ipak da čestitam svima novu 2020. godinu koja je prestupna. Imamo dan više u novoj godini, neka nam bude onda i godina u tom smislu bolja, da imamo svega više i sreće i radosti i zdravlja i veselja. Hvala vam još jednom što ste bili gost televizije Pirot. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, bila je ovo poslednja ovogodišnja emisija Oni kažu. Vaši moji gost bio je gradonačelnik Vladan Vasić u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Ja vas naravno pozdravljam, pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno.